tim. Da znam, ti si žena koja je dosta toga, ti si žena koja je dosta toga prošla u životu, slušaj tamo ovdje, pa baš o tome hoću da pričam. Da mi daš odgovor na neka pitanja, ja ću sve iskreno da ti kažem što meni, što je meni neponovljivo, nego neobjašnjivo u mozgu. Što razumeš, da mi kažeš kako ti gledaš, što bi žena rekla s tvoje tačke gledešta. Što da ne, ja sam tužan. Važi, verovatno ćeš i ti na intervju, pa ja kad završim tamo, možemo da sedemo u hodniku hotela ili kod veš mašine. Kako god. Gde možemo da pušimo, znaš? Kafa mi je ostala tu, puna šolja. Da. Hvala. Dobro vam pitanje, radi vas tamo, ne znam. Radi vas, kaže. Pa dobro, sam da bilo. Ti se umešao, brate, u našu prijateljski odnos. To jest, oboje ste iz Ivanka nešto radili. Ko si jebe, sad neko spraša. Lakiću! E, a zamisli? Zamisli ovaj Zola što je sinoć ušao u studiju. Dva sata je pričao. Kako je trenutno razočaran, ali kako je vrlo moguće, kako nije siguran, kako 99% tvrdi Darko me pita na intervjuu, da će mu se vratiti osjećanje i emocije prema meni, kako ne ulazi ovdje ravnodušan, kako mu je jako teško... Sve kontra od onoga što je pričao. Sve kontra od onoga što je pričao. Kako mu je teško kad me gleda na televiziji, kad mi rade i govore svašta, a juče, Terza, prvo sam ja nominovala, je li tako? I Terza mi sve po spisku, a on ustaje posle toga i kaže, evo šta da vam kažem, Terza je dobar momak, Terza je moj drug, Terza i ja smo iz iste... Ozbiljno folirao. Zamisli ti to, a u studiju Darko kaže, samo što nije počeo da plače, ti si bila na video BIM-u. Pomirić, najvjerovatnije ja ne mogu da kažem, nikad ne reci nikad, ali ja što je više gledam, mene više uznemirava, 99% ću pokleknuti, emocije su to, ja ne mogu da kontrolišem svoje emocije. Rekli, znaš, Darko, znaš kad će da mu porade emocije? Kad proba sa slađom, pa kad budu upostavljeni...